entuzijazam. O, jedan od fenomenalnih osjećaja. Jeste gledali one filmove sa superherojima? Kako trče, preskaču. Wow, sve mogu, sve može. Sad, šta ako te nije radioaktivni palog? Ili te nisu našli u nekoj olupini vanzemaljskog broda, nego te mama rodila koji sve nas druge. Opet možeš da imaš taj osjećaj superheroja. Ne moraš, kažem, da budeš rođena specijalna, posebna nešto. Nego kada radiš na onome što želiš, postaješ sve bolja u tome. I kad vežbaš i kad te niko ne gleda, vežbaš, tražiš, to ne može da ti se naredi, to je nešto što tebe zanima. I vežbaš, tražiš, nađeš i odjednom se krećeš tom brzinom, fenomenalno, preskačeš prepreke, sve ide, nezaustavljiva. To je osjećaj entuzijazma. I to možeš da napraviš. I to možeš da napraviš jedino ako se baviš onim što te stvarno zanima. To ne može da se naredi, ali može da se napravi. I to ti možeš da napraviš bez obzira kakve su ti okolnosti. Samo nađeš ono što tebe zanima i igraš se s time. Tako? Ne treba niko da te podsjeća da se igraš, neko ne treba da ti kaže moraš toliko sati na dan, neko hoćeš. I onda to ide. Za razliku od toga kada opet tražiš tuđu potvrdu da si jako dobra u nečemu, onda je osjećaj kao da stalno iskaču neke prepreke i nikako ne možeš tu brzinu da uhvatiš, koja je tako dobar osjećaj. Entuzijazam je osjećaj brzine i lakoće kretanja ka onome što želiš, da si nezaustavljiva. Super osjećaj. Kada govorimo o ovoj emociji, vrlo često se javljaju kao neke asocijacije sinonimi za tu reč, pa onda to bude entuzijazam je nešto isto kao žar, kao polet, kao ushićenje, pa je blisko, pa nije blisko, pa smo puni energije, pa smo svakakvi, jer ne možemo da objasnimo najprostim rečnikom šta to zapravo jeste. Entuzijazam kao i svaka emocija može biti izuzetno funkcionalan, može biti izuzetno disfunkcionalna emocija. Kada je funkcionalno? Kada nam je pokretač da nešto realizujemo? Kada nas taj entuzijazam vodi kroz teškoće na nekom putu? Kada postavimo cilj, pa težimo ka njemu, pa koliko god da je prepreka, mi ćemo ih zaobići, proći, prokopati, zaobići, ali nas nešto veliko vuče napred. Kada je disfunkcionalna? Kada smo mnogo ušli u to, a javlja se frustracija jer se možda realizacija odlaže. Pa onda ulazimo u nervozu, pa onda ulazimo u neku vrstu anksioznosti. Zašto se nešto ne dešava? Ja sam pun energije, sve mi se može, sve mi se hoće, a ne dešava se. Tu treba biti jako oprezan, dakle, kao i sa vatrom, kao i sa vodom, kao sa svim životnim elementima, kada ga koristimo zaista mudro i smisleno, u tom smislu može da nam pomogne kroz život, na svakom mogućem polju. Kada imamo entuzijazam prema poslu koji radimo, radit ćemo ga verovatno mnogo više, mnogo bolje, osim ako u tom entuzijazmu ne stvori se jedan moment disfunkcionalne treme, nervoze, nesigurnosti koji nas možda koči, inhibira. Ako je to u privatnom životu, onda ćemo verovatno uložiti mnogo više energije i vremena u građenje odnosa, u partnerstvo, u porodicu. Ako je u intimnom smislu, pa zamislite entuzijazam u intimnim odnosima, dakle svi smo i tekako zreli ljudi. Treba jako smireno, jako smisleno koristiti i dozirati ga, nadgledati, kao i svaku emociju. Da li se za entuzijazam može reći da onda da je dobar sluga, a loš gospodar? Apsolutno, definitivno i da. Kao i druge emocije, on retko dolazi samostalno. Tako je. I kako bismo mi mogli da razlikujemo kad je taj entuzijazam dobar, sa kojim drugim emocijama je povezan, a kad je ne loš, ali nekoristan po nas? Da, pa disfunkcionalan, nekoristan. Svakako pratimo svoju unutrašnju mapu pre svega i bilo bi dobro da to osvesti svako od nas, svoj unutrašnji vrednosni sistem. Negde ćemo da ga pominjemo kroz razgovor dalje. Vrlo je bitno
To je recimo jedna, ajde da kažem, terminologija iz NLP komunikacijskog modela koji kaže hajde da budemo ekološki u onome što radimo, šta god da je to. Ne ekološki u klasičnom smislu terminološki, nego ekološki u smislu čistih misli, čistih dela, čistih postupaka. Dakle, ako sprovodimo taj entuzijazam tako da ne ugrožavamo ni svoje zdravlje, ni dobrobit drugih oko sebe i pravimo pomake ka ciljevima koji su nam važni, tada je entuzijazam fenomenalan. I hajde da ga koristimo. Dešava se i suprotno. Osećamo entuzijazam prema nekoj aktivnosti i spremni smo recimo da zbog, ne znam, triatlona prema kome osećamo entuzijazam uzmemo doping i da uradimo nešto loše za sebe, za svoje zdravlje, ali ćemo postići nekakav cilj. Kratkoročno, efektno, dugoročno i tekako problematično na više polje. Ne pričam samo o etici, nego i o zdravlju i o generalno funkcionalnim odnosima i tako dalje. A da li te stvari koje radimo u svom telu imaju odjek na našu psihu? Recimo to, pronalaženje prečica, preskakanje, zaobilaženje? Sve je povezano. Jedna od velikih, hajde da kažem, pogrešaka današnjeg društva je da smo izdvojena celina i da funkcionišemo samostalno. Mislim, svi naši sistemi u organizmu i kako recimo medicina organizovana, znamo i sami da je podeljena na nekakve sisteme prema kojima se leče, ali mi smo jedna homogena struktura. I kada bi ovaj svet malo više uvažavao tu činjenicu, kao što recimo istočničke discipline vrlo često uvažavaju celovitost bića, onda je ta povezanost uma, tela, emocija i energije koja sve to prožima zapravo jedan sistem. Ne postoji način da utičemo na svoje telo, na bilo koji način da ga koristimo, a da se on ne odrazi na naše emocionalno stanje. Ne postoji način da mi imamo emociju tuge, a da nam je stav ovaj da smo fenomenalni, srećni, divni. Nije, kad smo tužni, naša fiziologija pada, nama usne idu na dole, nama se ramena spuštaju. Kako kad smo ljuti, ne možemo da trčimo i da skačemo, ali tako, imamo taj odbrambeni moment, imamo taj gard, imamo stav, ne prilazi mi. Tako i sa svim ovim.